pričam na magnetu. Ja sam, meni su tu istanovili to. Na magneta. Ja sam se vratio sa sezone iz Budve. Ja sam Budi 10 godina radio. Kao konopac, znaš. Ja sam se u pola sezone vratio. I sam mogu više voda. Vratio se, ne znam. U subetu. Ne mogu ići. Imam povremeno. Da, povremeno, ali možda da bude. Ali, kako se to reći o boci, znaš. Ja mislim, iz glave se. I ovaj, ja kažem, ja počem da radim, čim sam došao u sve, ja ne znam, možda sam tu čuo, ali sam jako veći. Sve moj ruka bilo. Ja sam se odmah držao reality, jer mi to sigurica. Najlakše je o nepoznatima imati priču. Razumeš? Em njima treba, em imaš svašta. Pa sad ja, dok u meni se ne piše, naravno, koliko sam čuo napolj, ništa. Ali, pošto sam novinar, to je etika novinarska, razumiješ? Ali, da treba ima i tekako. Šta se piše, koji na svaku živu biću. I, znaš, me razumeš sad, svi smo mi imali i veze zabranjene i ludovali i napijali se i imali kazne saobraćajne, roditelji problemi i problemi u porodici i svakako, to ne postoji osoba. Ja sam se toga prihvatio, držao se njih, a vano razađivo zvezde. Velike, od srce, sve, svuda sam ušao, sve povrat. Postoji ljubimac i tako da je to. Krenulo ovako. Ja sam tako ušao, ne svi govorili u jezgru zmije u Azišu. U gnezdu zmija. Sam ih razbio. Sve tu sam bio, to je haos. Ja sam samo donosio, pa njima nije bilo jasno da ga to ne. Sve priče sam samo donosio. Ali sam naučio šta je tablo biti. I ne deli. Ti tu činiš prevačeno, ali ja sa tebi činim. Kao novinar ured ti čini, novinar. Mi onda uzimamo za pravo da mi malo manje pišemo tvojim nekim do granice da te ne napravimo ovakim i onakim. To nikad ne mogu pisati bez dokaza, to ne verujem. Takve stvari se ne pišu, to je najružnije što može se piše za devu. Verujem. Neke te, to ne potrebe. Možeš reći, molim. Sve kad bi pripovorao šta se piše, on to dobro ne mislo. Ali ja ne znam, evo, ne znam konkretno. Znam da je popularna, što je tabloida. Nije kao na tvoje, ali... Kad je ono počelo, ona tako, znaš, ti izgleda kao da rupeta. Kaže, neka neka, su nikad nije pisao ono što je... Mene su zvali za nju da piše. Mila mi. On je počeo da radi PR. Znaš, ti to nisu bilo nešto u njegovom. Nešto bilo u centru pažnje tamo, na poradu, nismo nema što bilo. Goramo su skrivali. Nisam pisala ništa, ona tako znala, kaže, sutra će pomisla stvarno da je to tako bilo, trupe, tešte glupe.